Ne možeš. Ajde. Ajde, ajde, ajde. Treba ali jedan. Ajde. Ajde. A se utego pogled. A vidio. Ne. Jo, nego nešto. Ne, pa malo je tamo i curi, pa pokupit će oni sve. Osušit će. Da, poslije se oni ližu jedan drugog, Da. znaš kako. Znam, pa da. Ima Sara ih je snimala kako se ližu jedan drugom. Borba. Borba za život, da? A da im ne uzmemo lepo. Neće, Lea, piš tamo. Dođi kod mene. Ajde. Idemo. Dođi. Dođi da ti dam da jedem. Sve. Sad će oni da ližu jedan drugog. Napunili ste stomak. Sad su najinteresantniji. Brzo porastao. Pa da. Sad su se naduvali stomači. Ajde. Vidjeli što se naduva. Ajde mesto, ajde. Čuj tam sad. Ajde, dođite. Ajde, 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 Ajde. ajde tamo, ajde. Tamo, unutra. Ne, tako ne. Tu se i kotila ovdje. Bilo ono, malo zakladnilo. Gucalo se malo sve. Jel si došao, Pero, a?